Svetlana Cecar-Žnatović bila je mnogo vezana za Marinu Tucaković. Marina Tucaković napisala je najveće hitove Svetlani Ceci-Žnatović. Bile su jako vezane. Ceca je uvek govorila sve najlepše o Marini, a koliko joj je bila posvećena i koliko je bila odana njoj, uvek je govorila da nije htela da ide kod drugih autora upravo zbog toga što nekako sa Marinom je bila najbolja i Marina ju je najbolje osjećala i godinama su sarađivale zajedno i naravno godinama Marina je pravila za Cecu najveće hitove i svi znamo već koje pesme je Marina Tucaković napisala za najveću balkansku zvezdu Svetlanu Cecu-Žnatović. Međutim, kada je Marina Tucaković bila bolesna, Ceca-Žnatović mnogo je pomogla kao i druge pevačice i pevači. A kada je Marina Tucaković preminula, Ceci je to jako teško palo. Kada je došla tada na snimanje emisija Zvezda Granda, Ceca je jedva govorila. Usta su joj se tresla i zamalo nije zaplakala. Govorila je novinarima da je ne ispituju mnogo o tome jer jedva priča i u glasu se moglo primetiti da samo što nije vrištala na sav glas zbog smrti voljene Marine Tucaković. Ceca i dan danas priča o Marini Tucaković i govori koliko joj je ona pomogla u karijeri i koliko je upravo zbog Marine Tucaković, Fute i Milija naravno, njena karijera samo naravno bila posuta ružama. Kada je Ceca-Žnatović tada bila jako emotivna, komentari po društvenim mrežama su bili u vidu podrške, pa tako su ljudi govorili, Bože koliko ju je volela, žena jedva govori. Ceci je sigurno Marina smrt jako teško pala, ali Ceca i danas priča o Marini i naravno komentariše je u najlepšem mogućem svetlu.